Кой вече е лъжов от вас двице? Чова. Кажеш, я. А я, да не буде. Хочемо ли одлучит ко је, брате, на старомодни начин? Ајде. Није уопште старомодан. Баш је модеран. Баш је модеран, иновативан, ми смо го довели. Да су ово радили некад давно, побили би. Свако, добро! Јутро! Добродошли назад у још једну емисију Лажеш, не лажем, докажи. У данашњој епизоди... Стане. Нови дуга. Стане. Е, а да прође воз! Što ti je selo pored voza? Što ti je selo pored voza? Što više prevoznih sredstava, to bolje. Da možeš lakše doći, jel? Da možeš lakše imam, doći. Imam pistu iza kuće. Mogu i da sletim. Mislim da do sad već znate pravila, igrali smo ovu igru dva puta. Oba puta sam dokazao ko je manji lažov, a to sam ja. Da. Nikad slaganije. A sad da vidimo ko je najveći lažov. Znači, ustanovili smo da su Miloš i Čova lažovčine. Ali vidimo ko je to ultimativni lažov. Moramo da vidimo ko je najgori u ovome. Mega giga lažov. Ja mislim da je Miloš. Jer on baš vuče ima oči prevaranta. Pa ja baš nemam oči prevaranta. Ako on kaže, vidjet ćemo evo. Nije ponio naočar za sunce. Ovaj dan, ovaj put misli da će ga izvući čistoće nema blefa, pogleda. Nema blefa, samo pogleda. Čistoće pogleda. Čistoće pogleda. Samo još kada može otvoriti oči o sunce, to bi super bilo. Znači, evo, da ponovim, ako je neko upao u treću epizodu, a sumnjam stvarno da ne zna, ali evo, evo, ja ću da objasnim. Ja dam neku temu, ja sam voditelj, dam neku temu, lupam, nabrojimo, nabrojite mi koliko možete za pola minuta da nabrojite bendova. Čova kaže jedan broj. Miloš na to možda odgovori ovako. Ili lažeš, tipa kaže Čova 15, može bendova za pola minuta. Miloš možda kaže, ti lažeš, ti ne možeš to da uspiješ, ti ne možeš to da uradiš, gubitniče, lažove. A može da vrši aukciju, da kaže 16 ili neki veći broj. I onda, 45. 45 za pola minuta, da, sve je moguće, sve je moguće, matrak. To je igra. I igramo, ko prvi skupi 5 poena. Taj ko skupi 5 poena dobija našu najbolju, najprecjeniju nagradu, jer to nije ništa specijalno. Zastavu. Trofej. A, to je, da. Trofej. Da. A kazna je zastava. Kazna, da. Kazna je zastava. Kazna na auto jedno. To je jedno kazna, kada imaš to u životu. Nije kazna, evo vi vidite, parit ćete, njima je kazna, meni nije, ali Lavor je kazna, to je skanta od Jupola, je nama kazna. Boga mi na VIP 50 stepeni, ne bi ja rekao. Dobra, da, dobra. Baš mi je krivo što baš ovaj dan ja sam voditelj. A je pobjednik da dobije kantu? Ne, ne. Dobro. Da, da. Ljudi, no. Nećemo da vas zadržavamo, selimo se. Evo nas, dragi gledoci, više znate pravila, 25 puta smo ih objasnili, a 3 puta igru igrali. Da ne bismo dalje nastavljali, ja imam za vas jednu temu. Izvoli. 2 puta smo igru igrali, ovo je sad 3. put. Ne, bravo, bravo. Ide jedan poen Milošu odmah sad. Da imam poen Milošu. Ovako, da ponovimo. Rekli smo, dobija jedan poen ko uspije da licitira kako treba, drugi ko bude lažov dobija, ovo dobija. Ali u vugla. Pitanje, broj 1 za vas dva, dobra, poštena momka. Neko je lažovo od vas dvice, dimo ko? Za pola minuta, ko može da nabroji više rasa pasa? Miloš. Dvije. Jedno. Evo izgleda da moramo da ponovimo pravila. Tri. Četiri. Sjetite se crtani, sjetite se svakakvih nekih pop culture referenci. Pet. Pet kaže Čova. Šest. Šest kaže Miloš. Je li 30 sekundi? 30 sekundi. 10. Aha. 11. Lažeš. 11 rasa pasa. 11 rasa pasa Miloš za... Pola minuta. Vaših pola minuta, Miloše, za rasu pasa kreće sad. Pitbull, Labrador, Terijer, Dalmatinac, Pudlica, Španski pretulin, čekaj, zaglavio sam, Husky, Akita. Naši 15 sekundi. Eha... Stane mozak kada teče vrijeme. Koliko sam rekao? 6, je? Nebitno. Izgubio sam. Kako je dostačio? Brže se predano što je pol minuta prošlo. Miloše, poen dobija Čova, ti dobijaš... Da,
Ah, indeed. Pitanje broj 2. Za naše litičare, liticasti momci. Pitanje broj 2. Koliko možete da nabrojite filmova za pola minuta? Čovak kreće sad prvi. 10. Bi da naglasim, evo daću jedan primjer, Avengers, ne smije Avengers 1, 2, 3, 4, da se nabraje, znači u smislu, unutra serijala smije samo jedan. Eto. 30 sekundi. Laže, laže. 10. Laže, nabila me tenzija sad. Dobro, čovak kreće da nabraja 10 filmova koje zna za 30 sekundi, mislim da je ovo jako lako. 3, 4, sad. Avengers, Spider-Man, Prestige, Blade Runner, Fight Club, Interstellar, Inception, 13. ratnik, Terminator, Rocky. Koliko? Imaš 20 sekundi, imaš. Mislim da je okej. Okay. 2-0, ovo je bilo najjednija runda ova igra od kad smo počeli. Idemo, ništa, ti dobijaš, a ne, ti dobijaš ovo. Ti dobijaš poen, bravo. Evo, jedno za čovu. Ovo je bilo duže no što sam htio. Ovo je sve taktika, prokalkulisano, ovo je katastrofa. Da se ohladi, jel? Sudije. Gdje je onaj, zove onoga iz Zvezde Granda. Zove onoga iz Zvezde Granda. Sašu. Popovića. Bosanac, a Sašu, jel? To mu je nadimak Bosanac. Šta oni radili? Radi. Pitanje broj 3 za naše mladiće, lažove. Za 15 sekundi, koliko možete nabrojati serija? Miloše? 8. Čova? 9. 15 sekundi u pitanju? 10. 15 sekundi u pitanju dalje? Lažeš. 10 serija... Za 15 sekundi. Miloše, tvojih 15 sekundi kreću sad. Succession, Suits, kako sam i majku upoznao. Friends, dva i po muškarca. One Tree Hill, očajne domaćice. Ajde, FBI, Miami. Ajde. Boli se, friende. Koliko ih je rekao? I jedan je bio FBI Miami. To da ja znam ne postoji, to je CSI. FBI Miami. Da, još nije zalazio. Čova izgleda ostaje bez hlađenja ove epizode, jer je 3-0 za Čovu, a kazna na 50 stepen ide Milošu. Ljudi, nismo imali bržu epizodu do... E, sad, znači, ja ne znam kao... Evo, nemam pitanje. Koliko ste mi brzo... Nije ništa gotovo. 3-0 je bilo za Barsu na Camp Nou. Anfield 4-0. Neće. Pitanje broj 4. Za naše takmičare lažove. Za 15 sekundi. Koliko možete da nabrojite sportova koji koriste loptu? To je samo pouzdan, strašno. Jedan. Jedan. Šest. 15 sekundi. Sedam. Osam. Lažeš? I za Miloša imamo sada 15 sekundi da nabroji 8 sportova koji koriste loptu. Miloše? Tvoje vrijeme kreće sad. Fudbal, košarka, vaterpolo, tenis, stoni tenis, rukomet, odbojka, vaterpolo. Vaterpolo 5 6 7 8. Rekao sam, nisam rekao vaterpolo. Bile. Boćanje, isto ima loptu. Ne boćanje. A, pa. Prihvatam. Boćanje? Okrugli objekat. Evo prvi poena za Miloša. Malo je manji sada lažo, jer više nije 3-0, već je 3-1. I sad imamo ovdje Batman, imamo Jokera, ja imam pitanje broj 5 za njih. Ja, komisionar Gordon, ima pitanje za vas. Pitanje broj 5. Za 10 sekundi, koliko možete nabrojati alatki? 10 sekundi je.
10 sekundi je. 7. 10 sekundi. 7,5. Komedija. 8. Laže. 8. Čova. Za 10 sekundi, koliko alatki možete nabrojati? Vaše vrijeme kreće sad. Čekić. Mali, veliki, te maca. Čekić. Šancik je kliješta. On je zedan siguran bio i taj je Bogome pogodio. Taj je zna. Ali drugi poen stiže Milošu, a drugo kvašanje stiže Čovi. Pitanje broj 6. Za 15 sekundi. Koliko možete nabrojati zlikovaca Batmana? Za 15? Za 15 sekundi. Krećemo ovog puta od Čove. 5. 7. 7. 8. 9. 10. Udara mi po egu. Laže. Laže? Laže. Da, laže. Za 15 sekundi zlikovci gospodina Brusa Vejna, izvini, to da sam vas, Batmana, kreće sada. Joker, Harley Quinn, ne, Joker, Harley Quinn, Killer Croc, Scarecrow, Ra's al Ghul. Zburio me, zburio me, hoću reći opet. Two-Face, Poison Ivy. Neći. Da li je moguće... Da li je moguće, stigli smo do preokreta. 3-0 je vodio gospodin Joker u žutom. Žuti tim je vodio 3-0. 3-3 je. Miloš se koristi glibavim taktikama, ali to su i lažovi. To tako, tako lažovi funkcionišu. I on ga je ometao i uspio je u tome, uspio je u metanju. 3-3 je, Miloš dobio poen, Čove je dobio ovo. Pitanje broj 7. Za 15 sekundi. Koliko možete nabrojati stvari koje možete naći u jednoj običnoj prodavnici? Samo, znači, obična prodavnica. Tipa sad, evo, Voli, Ideja, Laković i slično, Maxi. Evo, prošli put je počeo, mislim, Čova, sada počinje Miloš. Koliko sekundi? 15. 15. Laže. Jesi re sigurno 15? Jesam. Laže. Dobro, ovo makar ide brzo, da ako mi ovaj život lakše prođe brže, da se lišim ovih muka. Za 15 sekundi stvari koje možete pronaći u jednoj običnoj prodavnici. 3, 4, sad. Čokolada, smoki, štapić, grckalice, grckalice sam rekao, štapić, jabuka, sok, narezano, suhomesnato, omekšivači, sapuni, toalet papir, kese za poklone, kese za svadbu, kese za... Za slavu, za bocu. Ne može, kese za narezano suhomesnato, kese za rođendane, kese za slavu. Dobro. Ovo je čisti gubitak. Ali poenta je što nisam ja nisam brojan, ne znam koliko si ih nabroja generalno. Svakako nisam stigao nabrati 7-8 možda. 13? Da, 13. 13? Sa raznim kesama i sa raznim narezcima. A razne kese se nađu u prodavnici. Namakne se to na deseci. Ne može, go, izgubio je. U suštini svakako nisam stigao na crnjačicu, ajde, prsni me. Ja ne crnjačim, ja sam Joker, ja sam šaren. 4-3, poen ide manjem lažovu za sada, a to je Joker Čova. Batman meće Milošu i ovo. Pitanje broj 8. Za pola minuta. Koliko možete nabrojati boseva iz svih igrica ikad? Zvuči, napade ga. Išao sam, idi. Zvuči vrlo lako, ali izuzetno teško. Jedan. Ajde. Jedan. Četiri. Deset. Za koliko sekundi? Pola minuta. 13. 14. 15. 17. On laže. Za pola minuta nabrojati boseve iz bilo kojih igrica ikad. Čova, tvoje vrijeme kreće sad.
Killer Croc, Poison Ivy, Neocortex, Pontiff, Dancer of the Boreal Valley, German, Father Gascoigne, Rome the Spider, Ludwig, Maria, Living Failures, Siroče, Orfan, Gwyn, Lord of Cinder, Gisreka Germana, ne znam. Yes. Idemo dalje, Bane, Arkham Knight, shit, Big Smoke. Vidiš, mogao je da slaže, ali obzirom da je Batman, broja je. Hvala. Dragi gledoci, imamo ultimativnog lažova. Sa 5-3 čovjek je pobjedio većeg lažova i naš ultimativna lažovčina naša je Miloš. Miloše... Koja nije lagala na kraj. Šta? Koja nije na kraj lagala. Čekaj, čovječ. Koja nije lagala na kraj, jer sam Justice i Vengeance. Top ti je to, brate. Preako. Nagrada za našeg pobjednika i manjeg lažova ide Čovi. Hvala svima što ste glasali za mene. Hvala mami, tati i koji je ovoj tetki. Što želiš? Želim puno sreće i veselje. Želim da se lajkujete, subscribeujete na naš kanal i da šerujete video. Što ćeš od mene? Mir u svetu. A, hoću i mir u svetu isto. A kazna, evo, sam je sebi puni. Kako je to, pošto je momak. Sam je sebi priprema. Koja je vaša poruka, obzirom da ste prokleti gubitnik? Ja bih da više, što više ljudi vidi ovu lijepu emisiju i samo molim vas podijelite, jer kad više ljudi gleda, meni je milije da se ovako prsne. Čuli ste momka! Vidite li sleđa to? Sleđa? O kuku. O ti kao košmar, Mikele. Ovo je stvarno košmar. Što duva vjetar sad? Au!